IPA je jedna asocijacija koja spaja ljude celog sveta policije. Kako se osjećate kada kontaktirate, sarađujete sa drugima? Ja se nadam da me razumete, a vi govorite bugarski, mi razumemo. Veoma značajna IPA asocijacija. Da, za IPA, za srešte. IPA, značaj IPA asocijacija. IPA je jedno lepo semestvo na policajci. Tako je. IPA дава, дава шанс на сите, на сите полицајци да се дружат из цел свет. У Србија IPA е на много добро, много добро ниво. Ви сарађувате са Србијом, предпостављам, сарађувате са колегама из других делова света. Да, и све, и све, но највеће со Србија, со Пирот, највеће Ниш, Зајчар, со Босна и Херцеговина, со Македонија. Шта е основни циљ, осим дружења, да разменјувате искуства, да будете пријатели, јер увек је то значено? Ова е најважно, што сте казали, да будем пријатели. Али има, има момент кога можем да помогнем на, на наши пријатели, на наши колеги, да будеме, как да кажем, да помогнем. Да помолим, да. Да. Ви сте, имате две улоги, што е лепо. Представник сте IPA асоцијација у полицију Бургасу и волите фудбал. Представник сте фудбалског клуба и со Зоранom сте договорили да направите ove susrete juče i danas, koji u osnovi imaju prijateljstvo, ali i taj humanitarni deo. Problem je u Bugarsku što IPA nema, nema sport. Sport ne se razviva. Ja sam bio sportist i sakam da se razvivame u sportu i poradi ne dobra organizacija u Bugarsku, ni sme создали naši спортивни футболски клуб Свети Никола. И така вече седма, осма година е клуба. Освен мушки отбор, четвърта дивизия, имаме и три детски клуба. И, и можем да се чуваме с другари, сега у, у Пирот, па после, дай Боже, и други. Е, то е, сте договорили да, да наши дойдат код вас, така, да настроите да, сарадню. Така, така, така. Да. Доки, бит ще сарадня дали? Наравно, сарадня само треба да иде узлазним, узлазным питанием. Договорили смо турнир ове године код них у мају месецу. Договорили смо да пођу, позвали смо тренере тог узраста омладинаца из Радничког да пођу са нама, да виде какви су услови тамо. Ту је и господин Владица Тошић који је имао разумевања за нас. Дали смо позив и ону колико му његове обавезе дозволе да и он пође с нама, да види тамо шта се дешава, какви су услови за тренинг, за припрему, имају добре услове. Покривају пола Бугарског примурја тамо, Черноморац је ту близу на 20 км, идеални услове стварно имају за припрему. Бургас и Пирот су далеко географски. Ali su bliski, prijateljski. Ne je daleko, 500 km. Da, ali ste... Ništa nije daleko. Ali ništa nije daleko za prijatelje. Tako je. Još jedna stvar, razgovarali smo nešto kako je bivše ime grada Burgasa. Njihovo bivše ime je Pirgus. Naš grad je takođe se zvao Pirgus. Naša navijačka grupa su Pirgusi. To je slučajno, ali eto. Mi smo gradovi pobratimi. Pobratime, da. Pobratime, hvala lepo, srećno, pa se vidimo i u Burgasu. Hvala, daj Bože. Živeli.